posle spekulacija da će biti deo nove vlade kada ona bude formirana, posete Potočarima i prisustva na komemoraciji srebreničkim žrtvama, pa onda pisanja medija da je baš zbog toga izgubio svaku šansu da učestvuje u vlasti. Lider LDP-a je u poslednja dva dana dospeo u medije zbog pisanja dnevnog lista Kurir o njegovim poslovima sa pšenicom i navodnim dugovanjima prema poveriocima s Kosova. O svemu tome u temi jutra razgovaramo sa Čedomirom Jovanovićem. Dobar dan, dobrodošli u Novi dan. Dobro. Hajde prvo da govorimo o vladi. Očekujemo svi da ćemo je u avgustu dobiti. Da li sebe vidite? Neću ja u vladi ili u vlasti, svejedno. Prvo to pitanje mogu da vam odgovorim kao što sam odgovarao i do sada brojnim vašim kolegama, s obzirom da mi se to pitanje postavlja mesecima. Ja nisam opterećen idejom da po svaku cenu budem u vlasti, niti se bavim politikom da bi po svaku cenu bio opozicija. Ono što je obeleži mene i Liberalno-demokratske partije je vrlo jasan sistem vrednosti i posvećenost poslu koji se mora uraditi za ovu zemlju. Ono nije lak, ne želim se zbog toga. Često nailazi na veliko nerazumevanje, ali ga uvek po pravilu potvrđuje život. Mene samo interesuje evropska orijentacija zemlje, interesuje me razvoj demokratije u Srbiji i posvećen sam miru koji presudno zavisi od naše sposobnosti da napravimo dogovore sa ljudima, prvo u našem društvu, a onda i sa onima na koje smo upućeni, to su ljudi u regionu na prostoru bivše Jugoslavije, tu pre svega mislim na Kosovo, na Bosnu, na naše hronično komplikovane odnose sa Hrvatskom. Dobro, hoću da vas pitam, kažete, niste po svaku cenu za to da uđete u vlast, ali po koju jeste? Pa, ja ne znam koliko ljudi to danas može da razume, ali za mene je vlada Srbije više od Vučićevog prava da raspolaže tom institucijom zahvaljujući glasovima koje je dobio na izborima. Za mene je to vlada moje zemlje. Srbija ima ozbiljne probleme. I dok drugi guraju glavu u pesak, ja to ne želim da radim. Ja bih te probleme želeo da rešim i tome sam posvetio čitav svoj život. Ono što danas vidim jeste povremena sličnost između onoga što ja želim da radim i nastojanja Vučića sada kao mandatara, ranije kao predsednika. Ja ne mogu zbog toga što se sa njim ne slažem oko Hercegovačke da okrenem glavu od jučerašnjeg otvaranja poglavlja 23 i 24, iako znam da je ljudima svega preko glave. Da su ta poglavlja, komesari, paragrafi, procedure davno izgubile svaku vrstu humanosti i postale toliko daleko od onog što su naše životne potrebe. Posvećenost evropskoj ideji, između ostalog, znači i humanizacija svega toga. Ona mora biti prisutna u našem svakodnevnom životu i kada govorim o sebi, ja onda govorim o čovjeku koji neće da beži od onog čemu je posvetio čitav svoj život zbog toga što povremeno ili trajno neko konačno pristaje na tu politiku. U čemu se razlikuju politike Srpske napredne stranke i LDP-a? Kažete da se dodiruju kada govorite o ekonomiji, o odnosima sa susedima. U čemu se razlikuju? Ja mislim da je ključna razlika u ovom trenutku u stavu SNS-a i Vučića da je moguće i dalje balansirati kao što su to radili prethodne 4 godine. Ako govorimo o tim krupnim političkim razlikama. Da je moguće biti u Briselu i tražiti od Dodika da recimo odobri potpisivanje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, a puštati svoje koalicione partnere ili medije koji su pod vašom kontrolom da i dalje truju Srbiju nesporazumima sa Bosnom i recimo u poslednjoj fazi sa Srebrenicom. Govorit ćemo i o Srebrenici i o Dodiku koji vas je pominjao pre nekoliko dana. Kada govorimo o razlikama, onda je to jedna vrsta slabosti za koju ja nemam razumevanja, koja nema uporište u nečemu što ja mogu da razumem. Kad imate 50% podrške, onda morate imati snage da iskoračite i da rešite te glupe probleme koje ste sami tako opisali, kao što je recimo to problem u Savamaloj. On je sada eskalirao u poslednjoj fazi tokom tog protesta u ponedeljak u jedan sukob sa obezbeđenjem Skupštine grada. Taj protest je delimično radikalizovan, ali do toga ne bi došlo da je urađeno ono što
je moralo biti urađeno još pre dva meseca. Kako vidite to što je danas... To su razlike i za to nemam razumevanja. Kako vidite to što je danas 20. jula, još nemamo vladu? Mi smo imali situacije kada je vlada pravljena u deadline u poslednjem trenutku. 2007. godine također sam bio poslanik. Vlada je napravljena tako što smo mi prekinuli svoje diskusije pred ponoć da bi ona mogla da se izglasa u Skupštini. Ali to je bile su potpuno drugačije okolnosti. Niko nije imao većinu. Demokratska stranka je bila relativni pobednik izbora. Koštunica insistirao na tome da sa DSS-om ima mesto predsednika vlade i ključna ministarstva. Vršio je pritisak na druge, to ad hoc koalicijom sa radikalima koji su poslužili da se na neki način popusti i na kraju formira vlada koju on od početka želeo. Ovo što sada imamo ne može tako biti obrazloženo i jedina osoba koja je za to odgovorna je predsednik vlade. Zašto on to radi, pretpostavljam da, ali za to nemam čvrste argumente, pretpostavljam da je to pre svega zbog toga što još postoji dileme oko sastava te vlade. Ono što je važno u trenutku, makar za mene, jeste da mi ne možemo biti uzrok jednog takvog stava. Nikoga ne ucenjujemo. Rekao sam da ni na koji način insistiramo na svom mestu u toj vladi. Smatram da bi bilo dobro za zemlju kada bi se dogovorili. I kada biste se dogovorili, šta biste voljeli da radite? Šta mislite da biste najbolje radili? Ja govorim o orijentaciji zemlje. I taj dogovor ni nekakav način ne podrazumeva ni moje učešće u vladi, ni guranje LDP-a u bilo koje ministarstvo, državnu agenciju. Ali kako mislite da bi LDP doprineo ako bi se našao u vlasti? Ja mislim da bi se konkretizovala ta politika. Da bi se puno truda koje je Vučić uložio kako bi promenio svoju poziciju u regionu, stabilizovao region, obezbedio koliko toliko stabilne odnose recimo sa Bosnom, da bi to dobilo na uverljivosti i da bi se ta politika konkretizovala, što je on trenutku postaje njena ozbiljna mana. To je deficit te naše orijentacije, nove orijentacije prema regionu. Kada govorimo o Evropi, znate šta, ne možete voditi zemlju u Evropu tako što ćete ostvarivati evropske ciljeve izvan granica Srbije, a u Srbiji stajati u mestu. Ali evo, na primjer, Aleksandar Vučić, koji inače, da, premijer u tehničkom mandatu, rekao je da vaš odlazak u Srebrenicu na komemoraciju žrtvama Srebrenice u ovom trenutku, kad su zvaničnici Srbije tamo nepoželjni, ne vidi kao dobru stvar. Ja sam pozvan u Srebrenicu. U Srebrenicu se ne ide kao na godišnji odmor. Ovo je bilo obeležavanje 21-godišnjica genocida u Srebrenici. Ta kvalifikacija nije izraz mog hira. Da nešto mogu da uradim, ja bih vratio svet 20 godina unazad, 20 i kusur, i pokušao da izmirim to što se u Srebrenici desilo. Ali Međunarodni sud pravde je to pre 10 godina kvalifikovao kao genocid. On nije rekao da je srpski narod genocidan, nije optužio Srbiju za genocid. Po meni je neka kvalifikacija suda je bila poražavajuća za mene. On je optužio Srbiju da nije učinila ništa da do toga ne dođe, odnosno da se pravila luda, što mi poslovično znamo da radimo, okrenula glavu u stranu, i da nije sankcionisala one koji su za to odgovorni. Pre 7 dana su zemlje koje su u sporu oko Južno-Kineskog mora, Filipini, Japan i Kina, saslušali presudu Međunarodnog suda pravde u Hagu, po kojoj Kina nema istorijsko pravo na Južno more, i to prihvatili. Ako želimo da živimo u ovom svetu, ako želimo da budemo deo te Evrope gde je Vučić proveo prethodna 2 dana, ako mislimo da na bilo kakav civilizovan način rešavamo međusobne odnose, onda mi moramo poštovati mišljenja institucija. Vi ste rekli da biste voljeli da Skupština Srbije, samo sekund, rekli ste da biste voljeli da u Skupštini Srbije bude izglasana rezolucija o tome da se u Srebrenici dogodio genocid. A da li verujete da će ovaj saziv skupštinski to uraditi? Ja mislim da će to Skupština Srbije učiniti. 2010. godine smo bili prevelike kukavice. Ja za to nemam razumevanja. Ne verujem da ljudi kojima je život prepun svakodnevnih problema i briga imaju snagu uopšte da se time bave, da razumeju zašto je to važno za naše društvo, koliko to mnogo utiče na budućnost naše dece, na ambijent u kojem će oni odrastati, na perspektivu čitave zemlje. Mi smo tada usvojili rezoluciju kojom se osuđuje događaj u Srebrenici, kvalifikovan u skladu sa presudom međunarodnih sudova. Mi smo indirektno sve to prihvatili. Zašto nismo imali snage
da to nazovu genocidom. Zato što su uporište te politike ratnog zločina prejaka ovde u Srbiji. Oni i dalje kontrolišu veliki deo našeg društva. I ljudi koji su ranije vodili zemlju, a mislim da i oni koji danas, su povremeno koketirali sa tom politikom, pravili kompromis jer nisu želeli previše da rizikuju i računali na jednu poražavajuću istinu, to je da je deo našeg društva značajan. U toj meri antagonizovan sa onim što se desilo u našoj prošlosti, da je slep pred činjenicama i da nije spreman tako nešto da potvrdi. Ono što meni smeta, ja nikada nisam omalovažavao žrtve srpskog naroda. Uvek smo govorili o toj našoj politici kao politici koja je bila užasno neodgovorna prema Srbima. Zbog toga, najveću cenu su platili Srbi od Knina preko Bosne do Kosova. Zato sam se borio protiv te politike jer nisam želeo da nam ispostavi fakture ovde kod nas u Srbiji. Ko je nama branio da mi pred Međunarodnim sudom pravde pokrenemo postupak i tražimo da se zločini u Podrinju ili u Bratuncu kvalifikuju kao genocid? Ko nam je branio da na bilo koji drugi način obeležavamo stradanje svoga naroda? Ono što svakako ne može biti znak jednakosti je spremnost da se govori o sobstvenim žrtvama i da se sa druge strane prihvati odgovornost za žrtve one politike koja je vođena navodno u naše ime. Samo sekund, dakle, zbog tog odlaska u Srebrenicu, mnogi su vam žestoko zamerili i jedan od onih koji vam je najžešće na tome zamerio je predsednik Republike Srpske Milorad Dodik. On je rekao da vi falsifikujete istinu o Potočarima i evo citiraću ga, kaže: Jovanović misli da treba da se ukine Republika Srpska, neka dođe meni da to priča u Banja Luku ili bilo gde u Republiku Srpsku, on je izvan vremena i prostora, on je u suštini politički nekontrolisana navađena raketa. Da li ćete mu odgovoriti na to? Ja mislim da sam mu odgovorio, ne na njegov džilkoški način, pošto je on politiku na kraju pretvorio u antitezu svega onog što treba da bude. Ja ne mislim da Republika Srpska treba da bude ukinuta. Ja mislim da Republika Srpska talac tog političkog ludila Dodika, koje je na kraju rezultiralo mitingom i kontramitingom u Banja Luci. Pa sad Dodik više nije u sporu sa Sarajevom. On je u sporu sa svojim narodom u Republici Srpskoj. Jedino taj nacionalizam prolongira ono što je nužno, to su ozbiljne promjene u Republici Srpskoj. Dodik je na vlast u Banja Luci došao 1997. godine i bukvalno u američkom tenku. Tada je govorio ono što govorim ja danas. Ne zato što su ga doveli Amerikanci, nego zato što... Ali on ima podršku Srbije. Zato što je to bila istina. Što se tiče podrške Srbije, ja nisam siguran da je to podrška. Ja mislim da je to kalkulisanje, sa njim su kalkulisali i Koštunica, i Tadić to čini i Vučić, i to nije ono što je dobro. Ja ne mislim da Srbija treba presudno da se meša u odnose u Bosni i Hercegovini, ali Dodik vam je neka vrsta ko premijera u Srbiji. Kada se otvara Železara, tu je Dodik pored premijera. Kad se obilazi vojni centar na Uskrs, tu je Dodik. Kad se dočekuju sportisti, tu je Dodik. Dodik je zaista neko ko zloupotrebljava Srbiju u nastojanju da uveri Srbe u Republici Srpskoj da je zapravo svaki napad na njega napad na samu Srbiju, što nije tačno. Meni ne pada na pamet da se pred tom politikom povlačim. Ja znam koliko je ona zla donela i Bosni, i Srbima u Bosni, i koliko je štete donela samoj Srbiji. Dobro, odgovorili ste mu, ali pošto imamo još malo vremena, želim da se dotaknemo još jedne teme. Evo, vi ste u poslednja dva dana u Kuriru, u ponedeljak ste bili na naslovnoj strani, juče ste bili, niste bili na naslovnoj strani do duše, a evo danas vas nema, ali Kurir navodi da ste, dakle, da dugujete dvema firmama s Kosova, to su MPT Vetoni i Vetoni 2, ukupno 130.000 evra. Navodi se u tom listu da je vaše preduzeće koje se zove Agroposlovi, nekad ste bili većinski vlasnik, je li tako? Da je poslovalo sa te dve firme i da im je ostalo dužno, odnosno da ste dogovorili određenu količinu pšenice koju ćete im isporučiti, da niste isporučili, da se protiv vas vodi spor. Da li je to tačno? Pa vidiš da nije Kurir u tome usamljen. Ne, pitam za te navode da li su tačni. Srbija je tapetirana, pa naravno da nije. Srbija je tapetirana naslovnim stranama već 3 meseca. Od onog trenutka kada se pojavila mogućnost neke vrste mog dogovora sa Vučićem. Od Legije preko Milanovića, direktora RTS-a, Stanka Subotića, Informera,
i Vučićevog trbuhozborca koji piše kolumne u kojima me naziva, kojima mene opisuje kao govno zato što sam otišao u Srebrenicu do dobro, tog dakle, političkog dna. Dakle, vi sa ove dve firme nemate nikakav spore, ste poslovali. Dna, do tog političkog dna u Kuriru. Pa juče su objavili da imam kuću od 6 miliona evra na Mikonosu i da bi je prodao za 8. Ja vrlo dobro znam koji ološ stoji iza Kurira kao i ološ koji stoji iza Informera. To su iste oni ljudi koji su satanizovali svakoga koji je pokušao u Srbiji nešto da promeni. Ne mislim da... Dobro, da vi te navode način... Kurira navodite kao netačne. Pa naravno da da. I svako normalan, to zna. Kao što svako normalan zna da između letovanja na bilo kom mestu i kuće od 6 miliona evra ne možete staviti znake jednakosti. Ali pitam vas za poslovanje sa ove dve firme o kojima oni govore i poslovanje firme u kojoj ste vi bili nekada većinski vlasnik. Da li ste poslovali? Da li stvarno imaju potraživanje? Ja sa tom firmom nemam nikakve veze 4 godine. I dok smo tu radili, radili smo fantastičan posao. A da li imate taj dug? Sa tom firmom imamo normalnu saradnju, nikad nikakav problem nismo imali. To što oni pominju, apsolutno nije bio nikad nikakav problem. Pre 2 godine je bio problem što uopšte radimo nešto sa Albancima. Ali ono što svako treba da razume, nije moja potreba da se ja pravdam pred tim, nego moja želja da se ja protiv toga borim. Ja ne mislim da neko ima pravo vas da opisuje kao cinu instituciju zbog toga što uradite nešto što se nekome ne dopada, da nakon toga vaši vlasnici normalno razgovaraju u vladi Srbije o budućim investicijama. Mene neko opisuje kao špijuna koji izdaje svoju zemlju zbog toga što je nakon 20 godina otišao i rekao nešto se mora reći da bi skinuo teret sa svih ovoj zemlji. Ja ne mislim da su svi Srbi ubice i da su svi Srbi odgovorni za ono što se desilo u Srebrenici. Ja sam tog dana tamo otišao zato što su me ljudi pozvali. To je bila i moja ljudska potreba da odem i da tako nešto uradim. Sahranio sam na molbu momka koji mi je prišao njegovog brata i njegovog oca. Otac je imao 42 godine kad je ubijen, 3 godine mlađi od mene, ubijen je sa sinom koji je imao 12 godina. Oni koji su to uradili, oni koji su to, nisu dobri Srbi. Ja sa tim ljudima ne želim ništa da imam, osim da saznam njihovo ime i prezime i da ih ova zemlja strpa u zatvor. Ali da budete kratki sad u odgovoru, sledeće godine da vas pozovu opet u Srebrenicu, da li biste otišli? Naravno. Ali se nadam da sledeće godine ne bih otišao sam, da bih otišao uz predsednika vlade, uz predsednika države, da bi tamo bilo rukovodstvo Republike Srpske, da bi time napravili konačnu razliku između tog zla koje nas je osramotilo i miliona pristojnih ljudi koji ne treba više da plaćaju cenu za jednu tako užasnu i pogrešnu politiku. Ako oni ne budu imali snage da odu, a moj dolazak tamo nešto nekom bude značio, naravno da će to učiniti. Hvala vam što ste govorili za Novi dan. Hvala vam.